Ćao svima ljudi, ja sam Niki i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da igramo Stumble Guys, radit ćemo jedan brutalan challenge, ali pre nego što krenemo i pre nego što vam objasnim zašto imamo ovu kapu, zašto imamo ove naočare i ovu kameru oko vrata, pojma nemam, obavezno lajkujte video, bacite subscribe i lupite ono zvonce kako bi došli do 500.000 subscribera, ovako da malo fali. A sada da vam objasnim o čemu se radi. Danas ću da se obučem kao moj skin u Stumble Guysu. Da li možete prepoznate ko sam trenutno ja? Verovatno možete, zato što sam stavio na thumbnail isto to, ali kao što vidite imam šešir, imam žutu majicu, imam naočare i imam kameru. Šta je više potrebno nego da kažem da sam banana? Šalim se, naravno nisam banana, ali imam žutu boju i naočare što sam blizu, ali ko ne zna, postoji jedan skin koji isto ovako izgleda i on se zove Turista Tyler. Kao što možete vidjeti, kliknut ćemo use i mi ćemo da budemo danas on. O da, pre nego što krenemo, obavezno lupite like na ovaj video, idemo 5000 lajkova na ovom videu i obavezno ostanite do kraja videa, pošto ćemo u drugoj polovini videa da budemo drugi skin. Neću da vam kažem još koji ćemo skin biti, ali obavezno ostanite do kraja videa kako vidjeli koji ću još skin da budem danas. A mi, hajmo da krenemo, idemo play da vidimo da li ćemo kao obučeni u skin da pobedimo. Ja ću staviti kameru ovako oko vrata, možete vi da vidite, nam je tu, znači da bude sve u fazonu, konta. Malo ovako, kamera, Turist Tyler, pojma nemam šta radim, ali kad bi me neko video ovako tu sa vrata, rekao bi šta radi ovaj debil. Ok, prva za danas je Icy Heights, da vidimo da li ćemo uspjeti da pređemo ovu mapu. Ajde Turista Tyler, nemo mi bugovati, nešto mi buguje, nemo da mi buguješ, ok, ok, polako. Ok, Krsku, samo polako, veruj mi, nemoj me gurati, ja sam Turista Tyler, sve će biti u redu pošto je petak u sredu, jel tako? Tako je. Ok, vamo ima puno, skoči, nemo, beži grudvo, beži, ok, to je to, ne, dobar, to je to, idemo, polako, ovo se kliza, hop, hop, to je to, idemo, hop, skoči, savršeno, jas. To je to, prva mapa je pređena. O da, ljudi moji, pogledajte kako Krskadin izgleda. Znači, Krskadin nije normalan, što ti je? Ako on ne zaslužuje lajk, ja ne znam šta zaslužuje, pošto mi kamera visi o glavi. Pa čoveče, lud, jes normalan? Nisam normalan. Bacite lajk, idemo do 15.000 lajkova. Sljedeća mapa je Spin Go Round. Ovo je dosta laka mapa. Sad, Krsko, nemoj da se ugrizeš za jezik, da padneš. Ali vidi, ja skin svoj. Ja postao svoj skin bog, pa on nema nigde. Ok, znači Krskadine, veruj mi, znači ovo nikad pre nisi padao. Zašto? A zašto ja sad ovo ne mogu da pređem? Kako se nerviram ovo kad ne mogu da pređem. Ja sam jedini pao, ljudi. Ja, ne, eto, eto. Ja sam, ljudi, ovo pre kad sam počinio da igram, ja sam ovo uvek bez greške prelazio. A sad, ko da sam zaboravio da igram. Ne znam šta mi je, boga mi. Ok, ovdje ima ovaj hak, da skočim ovdje. Nisam uspeo, kreten, da pređem. Stumble Pass, što se nalazi u Stumble Pass? Legendary, hoćemo kupimo Stumble Pass da dobijem ovoga, a? Random skin. Ajmo čoveč, daj mi neki Legendary sad, da me bude, da se usrećim. Daj mi neki Legendary sad. Legendary, nije. Legendary, nije. Come on, ja. E, Turista, ovaj novi neki, ovog nemam. Duplikat, nema veze, idemo dalje. Znači, duplikat je bože, idemo sa svakim skinom da odigramo 3 partije, vidimo da li možemo nešto uradimo, ja se nadam da ću sad uspjeti nešto bolje nego ovo malo pre. Ovo je prva mapa, ovo je prelagana mapa, znači za Turistu Tylera, znači nema ništa lakše, ljudino, nema ništa lakše, znači vamo svi ovo idu, znači samo ti malo skoči njima na glavu i to bi bilo to. Da vidimo, okej. Preskoči, bravo, Krskadine i prošli smo dalje. I jao, sljedeća mapa je Rocket Rumble. Ovo mi je jedna od najgorih mapa u celom Stumble Guysu, zato što uvek zapadnem sa likovima koji ne znam da igraju. A zajedno sa njima sam ja, logično, pošto ja isto ne znam da igram. Tako da ovo bukvalno nikad ne pobedim. Nadam se da će sad biti malo drugačije, da ću konačno da uspijem da osvojim ovu konačnu mapu. Čoveče, ma šta ti je, ma ja. Ajmo, idemo vamo da... Opa, ispali raketu. Kako sam ga pogodio, a? Spali raketu, to je to, bacili smo ga u vodu, to je to, masterski, 7-3 vodimo, nije loše za sada. 3, 2, 1, da li se ovo događa, ko Turista Tyler sam uspeo da osvojim ovu mapu, to je, bura, ima neke veze sa skinom, znači ima neke veze sa skinom sigurno, a mi sad idemo u finale kao Turista Tyler i ako sad uspemo da osvojim, ovo će biti fenomenalno. Ajde Rocky, možeš ti to, ajmo Turista, ja sam Turista, daj da te slikam. Eto, slikao sam, ljudi, i jao, posljednja mapa je, i jao, bot bash, ovu mapu nikad nisam igrao sam u prošlom klipu, pokušao sam da je pređem, znači da iščitujem, ali
Ovo ne sve ne pogodi, jel, ili, uop, nemoj me dirati. Uop, ne dire me, ne dire me, ova žuta oće, znači Belaja, okej, okay, vamo, kreće nešto od curi, šta, beži crvena, dobro je, nije dobro, nije dobro, dobro je, čuti, šu dobro je, ajde Roki, padni, ne, ne, ču dobro je, jedan na jedan, jedan na jedan, ne znam di je ovaj, padni Roki, eno on tamo pada, padni Roki, padni Japanac, padni Japanac, Japanac pada, nije pao, padni Japanac. Japanac, padni, molim te, padni Japanac. Ne mogu da verujem, posljednji sam ostao, ali Japanac se držao. Svaka čast, Japanac uspio da me pobedi, joj kako bi ga sad rukom udario. Nema veze, bili smo jako blizu, vreme je za novi skin, šta mislite šta će da bude, pa idemo 3, 2, 1... Oda, vreme je za fudbalera, odnosno za Barcelonu, jel tako, tako je, ko će da zna, ovo je dres od Lewandowskog, valjda se videlo, sve u svemu, vreme je da odaberemo, znači Lewandowskog je fudbalera, hajde stavimo slušalice u uši, stavimo slušalice u uši, idemo da izaberemo, znači Dim je fudbaler, znači imamo ova dva fudbalera samo, beli dres i ovaj crno-crveni, a ima i ovdje crna, kao što vidite, i crna i crvena i plava, tako da mislim da bi ovaj dres bolje odgovarao, tako da sad su postali futbaler i idemo da vidimo da li kao futbaler možemo da osvojimo Stumble Guys. Ovo je sad bilo tako blizu, ja ne mogu da verujem, ali sad ćemo imati više sreće. Prva mapa Humble Stumble, ovo ćemo da premotamo, ovo svi znate kako si igra čoveč, pa šta ima vam da vam pokazujem po hiljaditi put. Ja ljudi, ako se ovo ne prođem, mene će biti jako sramota, da sam ovo rekao da svi znaju da igraju, ja nisam prošao. Molim te mi reći da ću proći, ima li mjesta za mene? Pa logično da ima knap, ali ima. Ajmo Barcelona, idemo Barca do pobede! Ako mi Barca donese sad pobedu, neće bukvalno niko. Ovo je bukvalno novi dres Barcelone. Doneo mi je drugi iz Španije, bože, iz Turske. Ali iz Španije bi bilo original, iz Turske zna se da nije original. Ali sve u svemu, dosta lepo izgleda, dosta to realno izgleda. Ima čak i njihov Spotify, ovo ono. I dobar je dres, dobar je dres. A mi igramo Stumble Soccer. Da li je slučajnost da ja kad nosim dres Barcelone igram futbal? Pa mislim da nije, logično. Tako ajmo da odmah damo go ko Lewandowski. Znači nosim dres Lewandowskog, ja idem u napad zato što Lewandowski, ja čekam znači da me asistiraju. De asistiraj. I ja ljudi 6-3 gubimo. Pa ovi moji pojma nemaju da igraju, ništa, idemo u novu. Vamos Barcelona, vamos Barcelona. Porque, tranquilo, por favor. Evo ljudi, naučio sam španski što igram za Barcelonu, znači sve u redu. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Mi ajemo presidente de la República y Colombia. Plata o plomo, to je više kolumbijski. Jo, vidio, evo kako me udario. Ja gledam šta me udarilo ovaj duh mrtvi. Jo, sad bi ja tebe nogom udario, ali ajde. Nećemo budemo nasilni, okej. Okej, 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 okej. Uop, to je to, to je to, idemo do kraja, idemo do kraja. Come on, come on, come on, boy. Vidio ovog duha, on kaje, begi kao, zna da igra nešto. Ma šta zna da igra, debil upao u boju. Znam da on me ne dira i bit se u redu. Ajde, pojavi. Srećo pojavi se, da bude kao pre. Idemo mi u sljedeću rundu. Želim do vas koji ste stigli do ovdje u klipu da mi napišete dole u komentarima za koga navijate. Ja iskreno navijam za Chelsea, obožavam Chelsea. Trebao sam da uzem Chelsea dres, ali ne znam gdje mi je. Ali sam uzem zato Barsin, zato što ovaj crni dres, da nemam plaj, nemam skin sa plajim dresom, da imam uzo bi Chelsea sigurno. Tako da ovaj, recite mi za koga navijate dole u komentarima, a mi hajmo u sljedeću. Block Dash, Don't Fall je mapa koja je pretposlednja ljudi moji, znači sve u svemu, fora vam je, ja sam ovaj futbalerčić i moram mi ovo da pobedimo, jel tako? Uj, za malo je falilo da ostanem tamo zarobljen, braćo moja. Znači, mene najviše sad mogu da beži krsko, legendo. Mene najviše mogu zezno ovi drugi igrači, posljedno ovaj duh što ima ovo, vidi ovo što mi zabaguje tastatura. Tastatura krene sama da se poliva. Pa šta ti jesi normalan, nemoj da cepaš mi tastaturu. Okej. Okej, to je to. Ajmo ljudi, padnite, nemojte me zezati čoveč. Oni me nešto ovdje sprdaju. Pa normalan, normalan, gdje škrska sprdati. Ajde padnite svi, nemojte da vas nema. Okej. Okej, to je to. Troje palo. E, ovdje ima, dobro, ovdje. Nemoj me gurati legendo, da te ne bi gurno, da te ne bi ja gurnuo sad u... Dobro je, qualified, idemo u finale da vidimo da li će nam Lewandowski, odnosno Barcelonin dres doneti krunu. Nadam se da hoće, ajmo da vidimo koja je posljednja igra. Posljednja igra je Lava Rush, pre
neki dan smo gledali u klipu koji imamo, da kažemo, kao prečice u Lava Rašu. Da li ću ja pokušati te prečice, pa logično... E, one like pokušam. One like pokušam, išam u polju. Ja, jedin ja idem ovdje skroz okolo. Pa ja posljednji ostao, čoveče. Vidi ovoga što se udara, znači udara se kreten, to ne volim kod ljudi koji se udaraju, oni su loši ljudi. Nemoj se udarati, čovječ, zašto se udaraš? A čemu? Čemu udaranje, čovječ? Ne, joj, buraz, nemoj me dirati. Što me diraš, ljudino, ja ti ništa nisam. E, a kako mene uvijek pogodi, brat, samo to mene zanima. Kako baš mene uvijek pogodi ta lava? Tu smo, tu, ja, nije, gledi, ona je otiš tamo gore. Ona je tamo gore, znači životom se... Životom nas prestigo. Evo vidi šta ja radim, brate. Vidi šta ja radim, vidi onog tamo. Ona je tamo gore, čeka pred ciljem da nas zez. To je bilo to, nismo uspjeli da pobedimo, ali smo bili blizu dva puta. To moram priznati, ali sve u svemu, vidimo se u sljedećem klipu. Ako vam se ovaj video, obavezno like, share i subscribe. Ako želite u sljedećem klipu i dalje da glumimo neke skinove, bacite taj like i vidimo se. Ćao!